moguće. Ja sam od onih ljudi koji kažu nikad ne reci nikad. Ovo je ipak početak, dakle nisam navikla na ovako nešto. Drugačije sam zamišljala modne editorijale, uopšte generalno intervjue, ali sam potpuno zadovoljna saradnjom, kako se ljudi opode prema meni, koliko žele da ulažu, generalno da bi to stvarno ispao jedan kvalitetan stvaralački rad i mogu da kažem da sam do sada apsolutno zadovoljna. Meni se dešavalo da ne poznajem kompletno taj žanr koji smo se bavili u okviru serije Folk i trudila sam se maksimalno da dam svoje učešće koliko god mogu. Nisam nijednog trenutka sumnjala da mogu to da izvedem, ali je sigurno proces bio i koliko interesantan, i mislim koliko interesantan toliko i zahtevan što se tiče, ne znam, počeši od samog glumačkog zadatka, a kasnije sve do pevanja. Konkretno, nemam i nisam nikada imala zamisao kojoj bi kolega i koleginica bila ta sa kojom bih morala da sarađujem, ali je sigurno da bih morala da budem deo bolivudske produkcije u smislu spektakla, zato što smatram da imaju najveću disciplinu, preciznost i uopšte emotivni izraz u okviru onoga što rade, gde je i gluma i pevanje i fenomenalni plesački pokreti, sve je usklađeno i sve kuca bukvalno kao sat. Si spremna da dočekaš popularnost koja te sad očekuje? Uopšte nemam odnos prema tome, iskreno, zato što još uvek je uvođenje lika Zvezdane u celu proceduru koja se zove serija Folk i tek ljudi treba da prihvate samu seriju, a kasnije moj lik, tako da mislim da, ne mislim, nego sigurno sam da nemam još uvijek nikakav osjećaj da osjećaj popularnosti. Bitno mi je da dobro odradim svoj posao i bitno mi je da se posvetim tome maksimalno i da to ljudi primećuju. S obzirom na to da se bavila manekenstvom, ali u to vreme, koliko znam, roditelji nisu bili saglasni sa tim, kakva je sad situacija, da ćeš se možda vratiti tom angažmanu ili imaš neke ponude, šta bi se sad dogodilo kada bi zakoračilo taj svet? Iskreno, to je bilo pre 11-12 godina, dakle pola mog života. Tako da kad pogledam iz ovog aspekta, meni je potpuno čudno da se u stvari to dešavalo i potpuno je normalno da su roditelji kao staratelji i kao ljudi koji su mi prijatelji, najbolji prijatelji na prvom mestu, bili ti koji nisu dozvolili da im dete sa 12, 13, 14 godina ode u inostranstvo i radi, zarađuje i osamostaljuje se, jer je to velika odgovornost, prvo za roditelja, a drugo i za mene. I smatram da je to potpuno jedan legitiman postupak. Ja sam se godinama bavila sportom, obožavam plivanje, trudim se maksimalno da sebi prilagodim određenu vrstu ishrane, ne zbog toga da bih ja što bolje izgledala, već zbog toga da bih vodila zdraviji život, i to je nešto što apelujem da sve žene treba da urade i da ništa nije nemoguće i da možete da izgledate možda nesavršeno, jer svako ima određenu nemanu, ali postoje određene stvari koje ne možete da izmenite, ali sigurno možete da korigujete. Uvek žena zamišlja određeni tip muškarca i u određeni postotak spadaju žene koje kažu da se nikada nisu udale ili nikada nisu izabrale čoveka koga su zamišljale. Shodno tome mogu da u svojoj glavi percipiram određenu ličnost kao mušku pojavu, kao mogu da stavim u kategorizaciju, da ima određene karakterne osobine, ali to je sad nešto što je irelevantno i može da se izmeni u svakom trenutku. Znači, ne bi izdvajala ništa? Ne bih izdvajala, sve je moguće. Ja sam od onih ljudi koji kažu nikad ne reci nikad.